Lazare, pre nešto časova je, dogovorili smo se da se vidimo ovde gde si prve korake teniske naučio. Sada si već u situaciji da igraš velike turnire, pa kad pogledaš sve ovo, šta ti prvo padne na pamet i šta je odlučilo da kreneš u tenis? Obično deca u tvom uzrastu su igrala futbal, košarku. Pa pre svega, ovde sam krenuo na trening od svoje šeste godine. I trenirao sam sigurno u Pirotu jedno 7 godina. Imali smo dobri igrači, imali smo konkurenciju jaku i vrlo je, putovali smo zajedno na turnire, bilo je jako fino. Međutim, posle nekog vremena, jednostavno, da kažem, treneri su malo, odnosno, nisu imali mogućnosti da rade više sa nama. Da li zbog naših dobrih rezultata, odnosno godina, morali smo da idemo dalje, kao i ja, tako i Urošević, preselili smo se u Niš i tamo sada treniramo na Teniskoj akademiji Živković. Ja bih rekao da ste vi otišli dalje, a treneri i klub su ostali tu gde su, nažalost. Da. Međutim, to je problem oni koji vode klub. U Nišu si ozbiljno radio i sticaj tvojih okolnosti je da je na tvoju karijeru uticalo i to što je porodica putovala. Otac je bio u Francuskoj, bio je... Bio sam u Francuskoj 2 godine. Da, pa je u Rumuniji, tako da ja sam dobio predivne informacije o tebi. Tako je, bio sam, kao što rekoh, bio sam 2 godine u Francuskoj, kada sam imao 12-13 godina. Tamo sam igrao jako puno, osvajao sam mnogobrojne turnire. I od ovog leta, odnosno od juna 2018. godine, moj otac je prešao da radi u Rumuniju. I najverovatnije ću sledeće godine da upišem tamo neki fakultet i nastavit ću da treniram kod profesionalca koji je igrao ranije turnire, Viktora Haneskova. Upravo tako, ti sad u jednom značajnom velikom kampu u Rumuniji, bez takvog ozbiljnog rada, bez predanosti kako imaš ti, bar u tenisu se ne može. Jako, tako je. Mora se trenirati puno, 2 puta dnevno sigurno, svaki dan, nema pauze. Turniri su tu, evo kreće letnja sezona, krenuli smo da igramo napolju. Sada me očekuju neki turniri, ITF turniri međunarodni do 18 godina, pa i tamo na leto Futuresi, profesionalni turniri prvi. Tenis je skup sport. Obično roditelji pomažu, sve zavisi od toga da li si u ozbiljnom klubu, u ozbiljnom kampu i tako dalje. Tako da u tvojoj situaciji očigledno da bez roditelja nisi mogao. Tako je. Kao što ste rekli, veoma je skupo. Treba puno finansijskih sredstava za putovanje, za treninge, za rekete, za opremu i sve kad se skupi, jako je teško da se uspe. Reci mi, u tenisu postoji, ide se na turnire, dobijaju se bodovi. Gde si ti sad u rangu? Kako stojiš? Ovako, na koje turnire ideš? Da. Trenutno u Srbiji sam 13. na listi do 18 godina. Odigrao sam jako dobre turnire u zadnjih 2 meseca, odigrao sam 4 finale državnog prvenstva. Odigrao sam 1 finale u Beogradu i prvenstvo regiona, bio sam finalista. Tako da, što se tiče međunarodnih turnira, odigrao sam prošle godine 3 turnira. Međutim, došlo je do povrede, povredio sam skočni zglob i bio sam celo leto, da kažem, 2 meseca sam bio na polju. I sada me očekuju, kao što rekoh, ITF turniri u Subotici, Nišu i u Skopju. Da tako kažem, ko vodi tvoje poslove, odnosno ko brine o tvojim turnirima, putovanjima, takmičenjima? Obično svaki ambiciozan, svaki dobar teniser ima svoju ekipu. Da. Kako je situacija kod tebe? Pre svega, moj otac brine o turnirima i putovanjima, gde ću da idem, šta ću da igram. To je ovaj deo tehničke, tako kažem. Upravo tako, a tu su i treneri i ekipa iz Niša koji zajedno radi sa mnom. Kondicioni trener, teniski trener i head coach, naravno. Jesi ti član Niške ekipe? Da, sada sam prijavljen za Tenisku akademiju Živković. A gde si u Rumuniji, u kampu jednog poznatog bivšeg tenisera? Tako je, bio sam kod njega u 2 navrata, bio sam 2 puta po 2 nedelje. I mogu vam reći da je akademija fenomenalna, treninzi su predobri. I tako da od septembra, odnosno oktobra ove godine bi trebalo tamo da pređem. Si osetio da si sad neki drugi Lazar, da si upoznao mnoge stvari koje ranije nisi znao? Tenis je veoma složen sport. Da, naravno. Pa pre svega iskustvo, mečevi što svima igračima fale trenutno da. U našem uzrastu i bitno je da se igraju turniri, kao što rekoh, i
jednostavno tako, tako će da se skupi sve. Krenut ćeš i van Srbije na turnir? Tako, tako je. Gde se bodovi sakupljaju? Na tim challenge-ima, je li tako? Ne, prvo kada se pređe ITF, to je juniorski turnir od 18 godina. Dobro. Onda se kreću futuresi, odnosno najslabiji su $15,000 nagradni fond, zatim 25, pa 50 i onda nakon toga idu challengeri. Da. I bodovi zavise od nivoa turnira, je li tako? Sada su menjali, puno stvari su menjali što se tiče futures turnira. Jako je teško da se uđe u turnir uopšte, jer su napravili samo 64 igrača mogu da igraju uopšte turnir, što ranije je bio slučaj 128. Da. Tako da, evo sada svi igrači na turu, svi skupljaju peticiju da potpišemo da vratimo stara pravila. Kako su tvoji planovi kad su ti turniri na polju? Gde planiraš sve da igraš? Ovako, jer napravljen program za ovu godinu? Da, 13. aprila imam seniorsko prvenstvo u mom klubu u Nišu. Zatim imam međunarodni turnir u Subotici, pa u Nišu opet. I onda imam dva turnira u Skoplju. Mnogo je važno da igrajući na turnirima sakupljaš bodove. Upravo tako. Kako stojiš trenutno? Pa kao što rekoh, 13. sam u Srbiji, a što se tiče međunarodne scene nisam imao mnogo prilike da igram. Igrao sam jedan profesionalni turnir prošle godine na Zlatiboru. Igrao sam sa jednim Japancem koji je 1100 i neki bio na ITP-u. Odigrao sam jako dobar meč i bio sam zadovoljan bez obzira na poraz 7-5-6-4. E sad, naravno, moram te pitam, ti ćeš paralelno studirati, sigurno pametan si dečko, ali gde je tu tenis u tvojoj mladosti, u tvom životu dalje? Pa ovako, planirao sam da upišem fakultet u Bukureštu na engleskom ili na francuskom jeziku, sve zavisi. I tamo ću nastaviti naravno da treniram kao što sam rekao i planiram da igram neke futurese u Rumuniji i u okolini naravno, i a što da ne i dalje. Naravno si vezan za porodicu, koliko se otac bude vratio ili nastavio dalje negde s obzirom da u Mišlenu, u Tigar Tiresu važi za veoma ozbiljan kadar. Kako su planovi u zavisnosti od porodice? Jer ti to nešto remeti ili ti pomaže? Pa, kako da kažem. Kad? Da, kako kad. Evo sada, na primjer, dobio sam šansu da idem tamo, da treniram u veoma ozbiljnom klubu, ali nekada nije lako da putuješ stalno, da se seliš i Da, tamo navikneš. Tako, evo, nema okolinu. I dikcija ti se promenila. Ima malo francuskog, ne znam, rumunskog. Znaš šta ima. Da, kaži mi dok ostaješ u Pirotu. Tu sam do sutra. Sutra do idem, sutra? Sutra idem za Niš. I juče si došao, sutra ideš. Tako, idem da treniram. Što se škole tiče, gde si? Ovde sam četvrta godina u gimnaziji Pirot. Varedo? Tako, idem redovno, ali profesori mi maksimalno izlaze u susret. I stvarno bih htio da se zahvalim na tome i direktoru i profesorima, što stvarno, stvarno nemam šta da kažem, sve najlepše stvari. Dakle, još uvek su koreni ovde. Tako je. Želim ti jednog dana da kreneš na oletovim stopama, vidim sve više naših mladih igrača, igra sve bolje i bolje, mi smo pored futbola i košarke, zemlja tenisa, tako da budeš naš nole jednog dana. Daj Bože. Srećno. Hvala. Samo napred.